Zahvaljujem se, predsednice. Dame i gospodo narodni poslanici, svi ste izabrani na izborima i imali smo prilike da gledamo na prošlim parlamentarnim izborima kako su se ti izbori krali. To smo gledali u direktnom televizijskom prenosu. Građani Srbije svi znaju i postoji konsenzus u društvu da izborni zakon ne valja. Samo se Srpska napredna stranka opire tome i beži od promena zakona o izboru narodnih poslanika kao đavo od krsta. Vi ne smete o tome čak ni da raspravljate. Čak nećete da pustite da to dođe na dnevni red i da razgovaramo o tome šta ne valja u izbornim zakonima. To su zakoni od pre 20 i više godina, oni imaju svoje nedostatke, ali vi i takve zakone ste uspeli da zloupotrebite i u prošlom, i u pretprošlom, i u ciklusu pre toga. I zato moraju zakoni da se menjaju. Zašto bežite od toga? Pa bežite zato što ste formirali Republičku izbornu komisiju protivno zakonom tako da imate većinu. A onda ta većina u Republičkoj izbornoj komisiji broji džakove naknadno i broji džak kojim se svidi, kojim se ne svidi, ne broji. Zašto niste prebrojali u RIK-u džak koji smo otvorili, u kome smo našli da je 60 glasova za socijaldemokratsku stranku bilo u Lešku na biračkom mestu gde je naš poslanik Goran Bogdanović? Svi ti glasovi su prebačeni u kovertu Srpske napredne stranke. Gospodo, samo ste tu ukrali 60 glasova. Šta je bilo na 8000 biračkih mesta? Zašto nećete da dozvolite da to promenimo ovim zakonom? Da sprečimo mogućnost krađe? Zašto se plašite fer izbora? Da li ste svesni da građani, kada vide da izbori nisu fer, nemaju poverenja u institucije? Oni ne veruju u institucije ove države. I zato što ne veruju u institucije ove države, oni odlaze iz zemlje. Odlaze ljudi iz zemlje. To, od kad ste vi na vlasti, 60.000 ljudi godišnje pobegne iz Srbije glavom bez obzira, da se nikad više ne vrate. 40.000 se manje rodi. 100.000 ljudi je manje svake godine. A šta hoćete, da nestanemo kao društvo? I nestaćemo. Za 10 godina biće nas 1.000.000 manje. Sad nas ima svega 7.000.000. Zašto bežite od toga da raspravljamo? Čemu služi parlament ako vi nećete da dopustite da raspravljamo?